U 64 opštine od 28. juna do 1. septembra održano je 99 javnih okupljanja, odnosno protesta protiv projekta Jadar. A policija je, po rečima ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića, samo u dva slučaja upotrebila, kako se izrazio, neku vrstu snage. Opozicija navodi da ima uveravanja da službe bezbednosti terete privedene demonstrante za pokušaj rušenja ustavnog poretka kako bi kasnije sprovodila mere praćenja. Izveštaj ministra većina je usvojila, a kako je tekla rasprava u izveštaju Đura Svilara. Jedan odbor u dva termina. Prvi redovan da bi čuli kako i šta su u prethodnih godinu dana radile bezbednosne službe, a drugi vanredni na zahtev opozicije da se pretrese kako su službe dejstvovale tokom protesta protiv iskopavanja litijuma. Ministar Ivica Dačić poručuje, podaci govore da je sačuvano stabilno stanje bezbednosti u Srbiji. Policija je profesionalno postupala i nije povredila građane na protestima. Za Dačića ipak bitnije su druge stvari. Najavljuje je objedinjen broj 112 za policiju, hitnu pomoć i vatrogasce, ali i donošenje novog zakona o bezbednosti saobraćaja. Kada vi dobijete informaciju da je neko zaustavljen sa 4, nešto promila alkohola u krvi, i onda se zapitate vredi li uopšte da bi imate bilo kakve edukacije ili je rešenje u nekim drakonskim zakonskim kaznama. Za članove odbora iz redova opozicije statistika je tu da zamaskira stvarnost. Mi imamo već duži niz godina unazad situaciju da je policija Republike Srbije duboko politizovana i da imamo prilično selektivno postupanje, pa čak i do te mere da neki koji ukazuju na kriminal i korupciju budu na neki način na tapetu, da se sa njima obračunava MUP umjesto da preduzima mere svojih nadležnosti. Druga stvar o kojoj niste rekli mi reče, mislim da bi trebali, jeste to da mi već 3 godine nemamo direktora policije. Izbrisani su tragovi Republike Srbije na teritoriji Kosova i Metohije. I na to se čuti. Predsednik peče palačinke, igra košarku i trenira boks. Čemu vi pričate ovde? Kako je to zastrašivanje što je neko sklonio sa... Je li neko povređen u intervenciji policije? Je li neko uhapšan od svih ovih što pričate, samo su dvojica u pritvoru? Jedan koji je pripremao napad na policiju u Subotici i drugi ovaj vozač automobila koji je povredio dva učesnika skupa. Moguće sada da neko se veže za prugu i da misli da niko neće da interveniše kad se veže za prugu. Ako nije represija i zastrašivanje, šta je to kada službeno lice sa službenog telefona pozove nekoga na službeni razgovor u službene prostorije, gde mu narede prvo da se uloguje na svoj Facebook profil, pa mu onda otmu telefon, pa obrišu objavu, pritom ne naprave nikakvu službenu belešku, niti zapisnik, i kažu mu da je slobodan da ide, ali uz sugestiju da vodi računa kako se ponaša i da se to što se dogodilo zapravo, da računa da se nikad nije dogodilo. Pitao je Aleksić i da li je policija učestvovala u izdavanju lažnih dokumenata i prebivališta radi glasanja. Zašto niko ne govori o istrazi ubistva male Danke Ilić? Šta je sa unutrašnjom kontrolom oko smrti svedoka, to jeste brata osumnjičenog? Šta će SAJ na ekološkim protestima? Zašto u izveštaju nema ništa o Banjskoj i Radojičiću? Niz pitanja na koje Dačić uglavnom nije imao direktan odgovor. Nastavio je Zdravko Ponoš. Po čijem naređenju ili odobrenju postupa granična policija maltretirajući, privodeći i saslušavajući ljude po spisku koje je napravio Aleksandar Vulin. I još jedan samo detalj koji je upravo sad stigao kao vest, da je McLaren koji je bio kažnjen sa 10.000 dinara i 2 boda, da je ta presuda vraćena. Zar neko ne misli u ovoj državi da je to opet ponižavajuće za policajce koji su postupali i uhapsili McLaren? O vozaču McLarena Nikoli Petroviću, inače kumu Aleksandra Vučića, koji je vinovnik saobraćajne nesreće, ministar ni reč. Što se tiče zadržavanja na granici, kaže poslušaće preporuku predsednika Vučića i ukinuće granične spiskove nepoželjnih. U drugom poluvremenu današnjeg zasedanja Odbora za bezbednost nepoželjan je bio narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta, koji je od ministra tražio da se ekološkim aktivistima vrate oduzeti telefoni i laptopovi. Od Milovana Drecuna dobio je opomenu pred isključenje. Izričem drugu opomenu.
izriču vam meru oduzimanja reči. Ako nastavite, izriču ću vam i četvrtu meru. Dobro, u skladu sa zakonom će sve biti. Okay. Samo malo, izvinjam se, pauza. Napustite salu ili ću pozvati obezbeđenje da vas izbaci. Mislim, pozovite obezbeđenje. Za poslanikom ekološkog ustanka Aleksandrom Jovanovićem Ćutom u salu u kojoj je zasedao odbor ušlo je za svaki slučaj i Dačićevo obezbeđenje. Jovanović je na kraju izašao bez bilo čije pomoći, a kolege iz opozicije nastavile su na temu protesta oko iskopavanja litijuma i hapšenja ekoloških aktivista. Mene plaši da se sada sprovodi namera s proleća 2000. godine, tadašnjeg opasnog predloženog zakona o terorizmu, koji na svu sreću nikada nije usvojen, jer su se desili izbori u septembru te godine i promenjen je režim Socijalističke partije Srbije i Jugoslovenske levice. Tada su isto citati bili i istog političkog oca Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, Vojislava Šešelja, da opozicija nije nikakva politička organizacija tada, nego strana agentura. Znači, sve je deja vu, sve je isto. Pre nekoliko dana, zapravo za vikend, na informativni razgovor u prostorije policijske stanice Požega pozvano je lice koje je na društvenim mrežama objavilo, pazite, ovaj crtež. Ovo je pčelica, ljuta pčelica koja kaže nećeš kopati. Strašno delo, zaista. Sve što je Dačić izneo pred poslanicima većina je usvojila, ali neće biti suvišno da građani pre nego im padne na pamet da na nekoj društvenoj mreži objave neki crtež, ipak dva put razmisle. Đuro Svilar, Televizija Nova.